Imate u planu studiju, saobraćaj, Ja idem, ja sam odlučio da idem na jezik. Na jezik? Na jezik? Engleski i japanski. Recite da su nam i engleski, nemački, japanski je dobar. Tako da, ja sam išao sa predsjednikom Vučićem, otvarali smo dualni profil, nešto srodno što li ovdje učite. Ali to je tehničar za špediciju i saobraćaj kao novi dualni model. A recimo neke akcije koje budu za vas upisivale, jako je bitno, znači toga treba. Sve veći drumski promet i dobar ste izabrali poziv. Ko bude studirao, jako je dobar saobraćaj fakultet u Beogradu, nećemo da hvalimo Novi Sad, jer stvarno su to sve naše, ali po šangajskoj listi saobraćaj fakultet je među prvih 150. Znači, fakulteta u te kategoriji, što je čak mnogo bolje nego što smo mnogo ranije imali za uz poljoprivredni i neke druge, oni su jako skočili. Tako da imate priliku da zaista se dobro završavate. Ništa, želim vam svu sreću, vi završate, pa malo iskoriste ove blagodeti što je građan u školi, ali mlađi od vas imate takav nešto. Želim vam da završite lepo 4. razred, maturirate, da upišete studije i da počnete posao. Razmislite i o mogućnosti studije uz rad. To novi zakon o visokom pruže, to nikakva nije ni tajna, to je nekada bilo, imate duže rokove studiranja, polako imate svoj dinar, a možete napredovati u vašeg života. Tako da to takođe kao mogućnost postoji. Svu sreću vam želim.